Porodica Čikoš u svoju povrtarsku proizvodnju pre dve godine uvrstila je i proizvodnju šargarepe. Iako ova proizvodnja zahteva velika ulaganja, Čikoši su veoma zadovoljni i prinosima i proizvodnjom. Ono što je najvažnije, to je da ovo povrće ima siguran plasman. Ovih dana na parcelama pod šargarepom radi se ručno, ali i mašinsko vađenje ove kulture. Šargarepa može dva puta godišnje da se seje, može rano tamo još za proleće i može kasnije tamo krajem ovog leta, početkom jesena. I uglavnom mi se trudimo da to i uradimo dva puta, da zasemo sve njive što imamo šargarepom. Ako gledamo prošlu godinu, onda imamo ne duplo nego triplo veća proizvodnju i uzeli smo i iznajmili smo još više zemlja, njiva i onda se trudimo da se što više šargarepa radimo, jer to radimo uglavnom sa mašinama, znači ne treba nam radnice, nego to možemo uspemo da mašinama da sve radimo. Koliko je isplativa ova proizvodnja s obzirom da su zaista velika ulaganja? Pa isplativo je, jeste u početku je to sve, jeste da je teško, moramo mašine da nabavimo, za to sve treba para, jeste, ali to za nekih 5 godina to se isplati i to baš lepo. Ovo je kod vas već druga godina. Jeste, ovo je druga godina i jako smo uspešni i zadovoljni sa našim proizvodnjom. Moramo da pazimo, moramo uvek da mislimo da ne zaboravimo, na primjer, zalivanje, tretmane, šta god treba da uvek da gledamo svaki dan, moramo da posmatramo kako se napreduje šargarepa. Pored toga da svaki dan treba da se zaliva, nema puno posla sa njim. Šargarepa je u posljednje vreme sve zastupljenija kultura, a porodica Čikoš, gde svako ima svoju ulogu u poslu, nastoji da ovu proizvodnju još više proširi.